Mi nemamo ništa protiv migranata i oni ljudi su došli sigurno ne svojom voljom, ali želimo da se ponašaju domaćinski i samim tim kao dobri komšije da gradimo odnose sa njima. E sad, pošto je tu komesarijat za migrante glavni, mi bismo uputili jedan dopis, odnosno apel komesarijatu za migrante šta bi trebalo da uradi. Znači, jedan od zahteva, to je bila i ranija ideja, da se ovaj objekat ogradi, ali drvenom građom. Znači, kao što je bilo u planu i programu, pre nego da se ograđe ovo, da se objekat ogradi drvenom građom. Onda, u dogovoru sa policijom, da se napravi neki ili policijski punkt ili neka čuvarska služba. E sad, sigurno će oni reći, nisu oni u koncentracionom logoru, ali jednostavno da bude neka kontrola kretanja i jednostavno, znači, njihove objekte da diraju, ali naše, njihove objekte da žive, ali naše da ne diraju. Onda, da se izvrši sanacija, odnosno krečenje zagađenih prostorija, odnosno, znači, ove tri vikendice, četiri koje su obijene, gde je faktički dosta toga upropašteno, što ćete i sami videti, znači da se izvrši krečenje, dezinfekcija prostorija i nadoknadi šteta u njima. Onda, mi smo imali ovde kontejnere za smeće. To su uzeli sad za ovo naselje. Želimo da se ti kontejneri ipak vrate ovde odredu izvidjača, jer ti kontejneri nisu samo bili naši, nego to su ujedno i kontejneri vikend naselja. Znači, ti kontejneri su bili i za vikend naselja. Tako, onda zbog, sad imamo veliki problem, Dušan je malo pre rekao, da jednostavno naša deca više ne žele da dolaze iz bezbednostnih razloga, roditelji ne pustaju, a mi kao odred izvidjača želeli bi da nastavimo znači naše aktivnosti i onda ovaj komesarijat za migrante da nam omogući neku nabavku opreme, da li će sad to biti veliki šator ili mali šator iglo, za izvođenje nastave u prirodi. Faktički mi bit ćemo primorani da naše akcije da održavamo negde u prirodi dok ovo ne dovedemo u stanje za korišćenje dok ne. Tako da to su naši zahtevi i ja mislim da je to prihvatljivo. S tim trebalo bi stvarno da neko dođe iz komesarijata, da sedne s nama, da popriča. Jer nije tu samo problem izvidjača, tu je problem i okolnih vikendica. Vidjet ćete za neki dan, sigurno će i oni da se oglase, ali mi kao odred izvidjača smo prvi, jer smo i prvi bili faktički na udaru, prvo su stradali naši objekti.